izgleda drugačije. Da, izgleda mnogo bolje. Ovo je samo proba. Imam još dosta kombinacije da pokažem na reviji. Šta se desilo sa... O, čoveče! Pažnja, kamperi! To je Gaja Everfree! Stvarna je! Gotovi smo! Gloriosa? Šta se dogodilo? To je Gloriosa. Da li mi se čini ili joj noge ne dodiruju tlo? Veoma čudno! Imam malo obaveštenje. Filthy Rich želi da ovo bude poslednja sezona kampa Everfree, ali ne brinite se. Mogu ja